sljedeći tjedan da probam da košnica ne rok. Ti, šta se kod tebe dešava? Ubio mi jedan lik na šrenkanima. Brate, stavio sam da probam da streamujem ono na YouTube, da nisam kako se ponašati. Ali me zajebava, neće da snimi, neće da uvati ono... Baš kao igru, znaš, nego moram ono window capture, ono, znaš. Display capture, neće game capture da radi. Pa jebo ti bog mater, ako se mičem nemoj mi srat u pizdo materinu, jebo ti bog mater u pičku više. Pukni mu šamar nogom odmah. A? Pukni mu šamar nogom odmah. Ma ne mogu brate, ne mogu se ishilat nikako, ne da mi mira. Još me klinka zajebala čerkica malo. Tako da vjerojatno ću morat čak i... Samo da ja nafilam sebi rejiš, jebat ću ga, bit će mu žao. Dobio mi iza leđa šta da radim, jebi ga. Znaš kako je to? Džubreno, to sam. Dobro, baby, sam malo, ajde. Eto ga opet, pa dobro, koji kurac? Sad ćemo, ajde još ti, 3 sekunde, sad ćke ti. Sam još rage nafilam, i to je to. Brate, uzao sam pušku i ne mogu da je stavim, brate, ne znam zašto, ne mogu da je koristiti. Vjerovatno ne imaš, treba ti beginner puška, a ne aprendiz. Pa beginner je matchlock, hunting beginner matchlock. Šta piše u njoj tamo? Ne piše, da ima nikakve ograničenje. Okej. A matchlock that's easy for beginners to handle. I ne razumem zašto neće. Sve ti bila vani? A? Čerka se delala. Kaj si pa delala? Mala? Nimaš kaj, ven hodi! Kreni tam! Penjavam se, klinka mi samo izlazi iz kuće van, znaš. Da sam malo se naljutio.
Šta ja moram da idem? Aj. Čujemo se kasnije. Pozdrav.
Chickens eat up and grow as fast as the devastating things.